Jaka tačka. Čekaj, to li će usvajati malo skupštino sad? Ponaži centar bude to. I imat ćemo jednu malu prezentaciju sa svega nekoliko minuta šta je otprilike urađeno i kako su dalje postupci, imovine, zemljišta i tako dalje da bi se ti neki projekte realizovali i šta imamo uopšte od evidencije da bi konkurisali remaneraciju, a onda da malo proanaliziramo i konačne liste. I ja se nadam da će uz iskustvo u poslednje vreme vidimo da nam nedostaju kvalitetni projekti i po kvalitetu i po broju. Jedan od razloga je što smo dosta novi način funkcionisanja direkcije gde i odlaze ljudi. Evo, imamo moje ideje da izdvojimo značajniju sumu novca za projektnu dokumentaciju. Radio sam ja u projektu Američke agencije USAID. Rang lista